Skromno, ali sa puno ljubavi, vredne ruke žena iz E-kluba izradile su razne predmete od drveta, plastike, keramike, gline i uz neizbežne ručne radove koje na ovaj način čuvaju od zaborava. Da prenesemo na mlade i da ih pokažemo sve što ne znaju. I drago nam je to što se otvorilo kod nas u Kovačima, da bi imali da se čim zanimamo i da radimo. Spojili smo lepo sa korisnim i našem gradu želimo da predstavimo naša mala umetnička dela. I na našoj internet stranici smo plasirali svoje proizvode, tako da možete također i da pogledaju putem interneta naše proizvode. Za pola godine postojanja E-klub u Kovačima, jedan od pet takvih u zemlji, osim elektronskog opismenjavanja, pokrenuo je umetničku radionicu i radionicu za izradu ručnih radova. Rezultati su vidljivi, a u klubu očekuju da im se priključi znatno veći broj žena. Ovo sve ima dve osnove i neku dobru budućnost. Prva je budućnost ženskog preduzetništva, gde nalazimo svoje mesto, i druga jeste razvoj tradicije i podrška staroj tradiciji, starim zanatima. Jedan od ciljeva Uprave za rodnu ravnopravnost i grada Kraljeva da podrži i ekonomski osnaži te žene da bi mogle to da rade. Imaju punu podršku lokalne samouprave i Saveta za rodnu ravnopravnost. Doprineće da poboljšaju svoj budžet, a mi kao grad ćemo svakako podržavati sve njihove aktivnosti i stvarati uslove da im obezbedimo možda neki prostor ili određene opremu kako bi mogli što lakše da iskazuju svoju kreativnost. Već u januaru svoje kreativno umeće pretočeno u raznovrsne male umetničke predmete i domaće rukotvorine predstavit će i na sajmu socijalnog preduzetništva u Beogradu.